Evo u Zlatiborskom sportskom centru, na tribinama, čovek koga ne treba posebno predstavljati, koji je već bio više puta u našim rubrikama Fan Zone, kod svog prijatelja još iz, ajde, mladosti, da kažemo iz detinjstva. Biska, dobrodošao na Zlatibor, kako ti izgleda sve ovo? Bolje vas našao, izgleda mi fenomenalno. Volim da vidim ovo, volim da gledam i hvala Bogu, ovo privilegija što smo doveli ovog trenera i ovaj stručni štab i sve ovo. Znači, ovo će biti kako treba, ko da Bog. Iduća godina zagarantovana, ova neka ide kako ide, a bit će to dobro, sve tegi. Tvoje druženje sa Željkom i istorija toga je dobro poznat, nego očekujemo novu majicu, ovo je još i starog kluba iz Fenerbahče. Jeste, zapostavili se, a bit će valjda i to, nadam se. Treba mi takako tvoja crno-bela, ali novi model neki, a bit će. Pitaću posle Željka. Došao si danas da se malo družite, da popričate, da se vidite. Kako ti sve to izgleda ovako iz tvog ugla? I ovi momci i Željko s njima. Super. Nadam se da će ove godine Partizan da bude na nivou nekog baš evropskog kluba velikog. A iduće godine, pošto je Željko navikao svake druge da osvaja neke titule evropske, da udarimo na tu titulu. Tegi. A došao sam da gledam ovo i doveo sam ovog dečka iz Modriče. Željko je rekao da ga dove, da ga pogleda. Ovo mu je otac, ovo su moji drugari. O njemu si pričao i pre dve godine, još kad smo bili na Final Fouru ABBA 2 u Čačku. Jeste, dve, tri godine tada i on je bio, onda seća se ti, snimao si ga. Bio je mali, ali sad je izrastao 1,93-4 i jebi ga, navija za Partizana, bija. Ja volim da bude u Partizana, razumem. Volim, jer, tak, Partizan je naš klub i bilo bi mi drago. A s obzirom da ima 15 godina, sad je ušao u 16. Potom. Očekuješ da će nastaviti stopama ljudi kojima si ti bio domaćin u Čačku, s kojima si se družio, poput Grbe ili pokojnog Harisa? Da, očekujem, hvala Bogu. I sa njegovim ocem, i on igrao, njegov otac je igrao u Borcu i bio je čak jedno vreme i kapitan Borca. U to vreme kada je bio i Haris, on je bio kapitan. I očekujem, hvala Bogu, uvek. A ti znaš da je ovaj Partizan uvek imao Čačane. Jeste čuo za priču da ko nije iz Čačka ne može bude u stručnom štabu? Jedino ovaj Španac. Pa neka, da ti kažem, znaš ko nam fali, možda ideje o Mijatoviću da kompletiramo sve. Ali šta će, brate? Znači da vredimo čim je tako. A ovaj je najbolji na svetu i ovi oko njega nisu loši. Super je sve, ja sam prezadovoljan, Bože, sad. I znaš kako se osjećam? U tremisi. Veruješ mi ovo kad vidim sve, ipak je to Partizan institucija, baš institucija, odnosu na protivnički tabor i tako dalje. Mnogi će ti sad zameriti ili biti zavidni, jer ovde je stroga kontrola, ne može se ulazi na trening, ali ti imaš privilegiju, ipak ti nisi bilo ko. Pa dobro, mislim ja da ti kažem u stvar, tegi utakmica je za publiku, a mi smo eto tako gosti, pošto ja vam ti kažem, I da ne mogu da uđem, nema veze, to nikako je tako, ali sam dovelo ovog malog i sad moramo malo tu, a drugo Željko ne bi me valjda isterali skale, pa to bi bio rat u Čaču. Malo pre su nas upominjali da smo bili suviše glasni na tribinama. Pa da, to Vlade, naš drugar, zabavaj se. Ali deda me isterao, ja bi digao revoluciju u Čaču. Miđa je, tako. Ne bi smeli da se vrati u Čačak. Ne bi. Rampa kod njega, kod kuće njegove, u jezdini. Zemal se da Željko drugar, možda sad. Nek samo Bog sad da bude to da se skocka. Znaš šta mi se još sviđa? Sviđa mi se, ima dosta mladih igrača. Koliko znam, tu je... To je ono što si ti pričao u našem poslednjem snimanju. Mi smo rekli, imamo pet momaka, 2000. godište. Trifa, Mali Smajlagić, Koprivica, Rodions... Da je Panter najstariji igrač. Danga je najstariji, Dangubić, ali tu su oni Panter isto godište. 27-28 godina, znači, to je mlad tim, baš mlad tim. Što znači da smo zreli, ono lepo sam rekao na početku, za iduću sezonu. Znači, fali će tu da se to malo uigra, da tamo vam, ali bit će to full. Ne bi Željko došao u Partizan da nije spreman da napravi nešto veliko, a bit će to sigurno.
ja tvrdim, seće se za iduće godine, vidjet ćemo se iduće godine. Iduće, ne tvrdim, za ovu godinu se malo uigra tim, dok tako, znaš, ali za iduću godinu, za iduću sezonu smo top. Hvala na izdvojenom vremenu i puno zdravlja. Pozdrav svim grobama. Zaboravio sam, pitamo, da, kako ide, mnogi zovu, pitaju za pivo, za žoc pivo. Pa ide dobro. Ide dobro, bila neka nestašica kada je Željko došao u Partizan, stvarno je bila nestašica. Namestilo se, ne, imali smo dosta, ali se nešto namestilo, tamo ovi proširuju proizvodnju, znaš kakva je navala bila. Tog momenta smo mogli da prodamo za 2-3 dana za par hiljada piva, časna red. Ali dobro je, dobro je. I sad gledam negde da vidimo u Beradu, jer ipak je euforija i Željko bilo da to filo pivo fali u Beradu. Ne po ovoj ceni što ja prodajem, nego po nabavnoj ceni ovaj tamo, da bi moglo da se prodaje dobro. Ali ja ne mogu kad mene dosta košta i tako, ali to ćemo napravit, ćemo nešto o tom potom. Neću sada saleće Željka da pitam bilo koga, Grba mi je rekao da dođe, da će on nešto da mi završi i tako, bit će dobro. Znači da poželimo ovo malo, da mu poželimo ovaj puno uspeha u karijeri i sve, evo tu je i sad vidjet ćemo, ja sam. Hvala i sve najbolje, puno zdravlja. Hvala te, Gi. Ovu emisiju Fan Zone, ovu reportažu kratku sa onim pravim, istinskim, vernim navijačima Partizana pravimo na Zlatiboru. Ovaj kraj je poznat po vernim navijačima Partizana, po prijateljima i Željka Obradovića i Dragana Kićanovića, koji ne propuštaju ništa, a pogotovo kad Partizan dođe na pripreme ovde. Obrade, koliko dugo navijate za Partizan? Sad malo reći otkako znam za sebe. Pa stvarno, kako je sport počeo, ovaj, pošto mi je i otac bio veliki Partizanovac i maltene cela familija. Eto tako, 50, znači, moga mi je 55-a, 6-a. Od kad ste počeli da pratite utakmice ili idete na utakmice Partizana? Od koje godine? A, pa već. Ili koji su prve utakmice kojih se sećate? Već je to bila generacija 66. Milan Galić, fudbalska. A košarkaška? Pa košarkaška, pa naravno kad je Kićanović došao. Kićanović i Dalipagić, Kića, Praja, pobjeda do kraja i od tada je Partizan postao ovo što je Željko je doveo na krov, pa onda sad opet valjda će da vrati na krov. Jeste verovali da će Željko Obradović da se vrati? Mnogi, mnogi dok ga nisu vidjeli u crno-beloj trenerci nisu poverovali u to. Pa, čisto sumnjam ovaj, da je iko bio tu koji je mogao da sa sigurnošću kaže da se vrati. To je naša unutrašnja bila velika želja, naravno. Lika je pa onda na svadbi kad je bio Kića, kad je ženio ovaj, sina, e onda smo već bili negde tu na pola-pola, ovaj, jer smo vidjeli da je on ipak nije kategorički bar odbio, nego samo je govorio da ništa se ne zna još, ništa se ne zna. I na svu sreću, evo, zna se. Kolika je vaše životno zadovoljstvo ili privilegija što ste prijatelj jednom Draganu Kićanoviću, Željku Obradoviću, što se družite redom? Pa to je stvarno, teško je to opisati, jer ovaj, to su dva velika čoveka, dvoje velikih sportista. I nada sve kafanci, bojemi, pa smo tu se, uglavnom naši, i najveće druženje je po tom pitanju, godinama, godinama, stvarno. Hvala, Obrade. Evo, tu je i Željko, pokaži nam sa čime. Tu smo, to je, stavili smo za sljedeću godinu. Evo, već sezonska kupljena za sljedeću sezonu, to je premium, eto, da. Sektor. Da uživamo. Koliko godina pratiš Partizan ili koje su prve utakmice košarkaša kojih se sećaš? Pa, Partizan pratim dosta dugo, ali intenzivno 10 zadnjih godina, 12 Evrolige, mislim da sam gledao svaku. U Pioniru dok se igralo, možda se ponekad preskočila, ali retko. To je bilo najveće zadovoljstvo koje je moglo da se gleda. Fudbal ne toliko koliko košarku.
Koje su utakmice koje se najviše sećaš? Sećam se recimo Efesa u Beogradu sa Rakočevićem, to je onako bilo Barcelone sa, ko će nabrajati već u Barceloni ko je igrao, ali te pobjede su bile nekako, čini mi se, najbolja atmosfera. Pokušavao sam da poredim tu atmosferu iz Pionira. Mogu da priznam, išao sam da gledam Žalgiris Zvezda u areni. Prepuna je bila arena. To navijanje je na nivou 60% navijanja na Partizanu. To smijem odgovorno tvrdim, da to nema veze sa atmosferom koju naprave grobari. I voleo sam to da uporedim, više ne idem, ne gledam, ne mogu Zvezdu da gledam, ali Partizan ću i dalje gledati, nadam se za 2 godine u Euroligi kako treba. Omiljeni igrači, trener? A glupo je to pričati, svi su omiljeni, mislim, pogotovo Željko, normalno to je broj jedan, ali bili su to i Dule je svoju veliku zaslugu imao za Partizan, mislim, to je bespredmetno. Mi smo malo stariji, pa pamtimo i Kića, mislim, tako da teško je to porediti, sve su to dobri igrači, ali ne smemo njih zaboraviti kako su oni iznali taj Partizan kao igrači, a da ne pričamo kao funkcioneri. Kada si ti poverovao, kada si bio svestan da će Željko Obradović doći u Partizan? Da će se vratiti, ne doći. Glupo je da se hvalim, ali mislim da sam na slavi kod Kića 60-70% poverovao, jer sam video da je to ljubav. Mislim, to je bila tada priča koja je bila daleko 3 svetlosne godine od realizacije, ali u nekoj onako opuštenoj priči to je stvarno se vidjela ljubav njegova prema Partizanu i da u jednom trenutku je rekao, ja bi ovo sutra uzeo i napravio kako valja. Ja sam pomislio, Bože, da li ima od toga nešto, i na kraju je ispalo, ali sve vrijeme je bilo neizvesno, da čovjek prosto ne veruje. Jer to, ljudi nisu svjesni šta je dolazak Željka Obradovića. Mislim, neki ljudi pokušavaju da porede to kao dolazak Piksija, ne znam, Dejana Stankovića. To je 4 svetlosne godine više od toga. Ljudi nisu svjesni koliko će on povući srpsku košarku, ne samo Partizan. Partizan će biti najbolji ponovo, što i treba da bude. Ali i košarku celu će da povuče u Srbiji. Hvala obojici, pa se vidimo u areni ili u Pioniru. Hvala tebi, vidimo se. Hvala tebi, majstore.